Dragi naši, dobrodošli u naš novi video. Evo, da odmah kažem neka jedna stvar. Ovo je poklon, samom sebi sam si kupio poklon za rođendan. Makar znam da će ga i moja supruga koristiti za namjenu grijanje kipuće vode za malog, za čaj ili za nas. I eto, da ne bacamo puno novaca na one kave kaj imaju teglice, ali mi te teglice nemamo kako iskoristiti ni za šećer ni za ništa, a jednostavno nam stvaraju veći kapacitet smeća i moramo ih voziti u reciklažni ili nešto. Zato smo si sad kupili aparat koji ima navodno mlinac u sebi, znači može i jednu kavu primiti koja je u prahu i ovo. E sad ćemo, uzornima, a sad će moja draga prezentirati, evo ja ću ovaj dio. Tu se mora šta? A joj. Dobro. A ja i da Znači, nisam. to je espresso mašin, espresso maker, znači aparat za izrađivanje espresso kave. Tako je. Ide li? Ako ne da... Ne, samo moram vrkati da mogu kraj uhvatiti, onda će ići. Jesmo. Jesmo. Dobro. Sad ćemo mi vidjeti... Da, jesmo, rekao. Sad ćemo mi vama pokazati šta ima. Ajde ti odi ono, ja ću ovaj, da to nekako zgotovimo. A mislim, da ti budem iskren, tako, otvaramo kutiju. U kutiji se nalaze uputstva za pametne i glupe ljude. A mi ih nećemo čitati, pošto ja... Pošto... Ne, to ti se ovako, ajde, ne. Znači, te to pokazati ovako. Imaš ovo, uručiš to. I sad... Aha. Evo. E sad ćemo ovaj dio leži, da ne bih ga okrenuo na glavce. Aha. Dobro, dobro, polako, polako, polako. To je samo na stranu. Dobro, na stranu, čekaj. To ćemo samo imati gdje smo. Aha. Dobro. Ne, ovo ti je dolje. Sad ćemo vama to isprezentirati. Tako. Kutije. Dobro. Dobro, polako. Znate to malo. Ovaj dodatak svi jako dobro znate. Gdje ide kava. Pogotovo vi koji se bavite inače. Tu vam ide, tu vam ide kavica. Sad ćemo mi vidjeti, moraš ocelotelopirati. Evo ga. Da, ovo je bilo nekako lakše. Da, ovo je sve tako. Aha, imamo i tu nešto. Aha, ovo je gleda da se... Da, ima dijelova dole, još moraš ih izvaditi. Tako. Čekaj, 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 samo... Ne možeš da ti... Čekaj, ne, možeš, ali moram... Aha. Ne. Tukaj, tukaj. Nimaš ništa. Čemu to služi, Bože? A dobro, ajde. Ok. Sad ćemo vidjeti šta, ako ima na hrvatskom upute, a treba li imat? Bojim se, a ima. Upute je dobro drugo. Da. E, to sam tražio, ljubavno.
Samo malo čekaj. Kako ste ga zaljuljali? Ja sam ljudak i pričavam ako zatvaram suprugu, ali tu ima jedan dio koji je malo... Dobro. Evo vidite ljudaki, tu se lijepo kava, onda se lijepo to tako stisne i dobijemo gotovu kavu. Aparat je namijenjen za dvije šalice, za dvije šolje i to je to. E, ali sad mene zanima malo... I sad ćemo poslikama da se porediti. Čekaj, znam ja sa aparatom radim, samo ne znam. Ovaj dio otvara, čekaj. Ne, nije. Jer on ima negdje mlinaca, tu ide voda. Tu ide voda od litra i pol. Čekaj, pa ćemo mi to vidjeti. Nisam ne... Sve je B. B je sito. A sito je š... Kako su... Kako onda kava ima na to? Ne, on ima... Čekaj, pa piši mlinac da ima od sebe. Čekaj. Aha, ovo je sito. Ovo u sebi ima sito. Da. Dobro. Čekaj, pa ćemo vidjeti. Eto, ljudaki, da vam ja okrenem ovaj, ovoga mladog da... Aha, tu ima malo slova popraka. Malo tiskano slovo, vidim sad šta je šta. Aha. Sa spremnika za vodu. Dva plus 3 slika. Dva. Aha, zaposli, evo ga kad ti se uklanio spremnik za vodu. Četiri je šta. Četiri je. Okej. Okay. Ja ću uzeti u jednoj boci vode. Mislim, mogli bi mi ovo destilirano. Što misliš da probamo? Ne, nemoj to, to je oko bogačenja sa ovim medijem voda, nemoj. Tako da ti ako piše da... Ma to kaj piše. Sok kreće. Eto ga, ljudaki. Šta je kao? Malo previše. Malo previše sam na to čutnio. Ljube, mali, tamo plaću. Budem te sačekao. Ljudeki, bebač nam se probudio, pa idemo vidjeti šta je s njim, pa ćemo mi dalje nastaviti. Pa ćemo mi dalje nastaviti u idućem dijelu.
Evo, Ljudeki, supruga je otišla s malim zabavljati se, a ja ću vam do kraja dovršiti ovu stvar koju sam započeo. Samo moramo prokužiti na kojoj strani jesu utori. Evo ga. Čekaj, možda to ide s ove strane. Da, ide s ove. I malo će se... Nadam se da je to to. Evo, vidjet ćete i sami. Znači, jedna šalica. Aha. Znači, to je to. To mora ići manje. Manje šalica. Sam. Evo da se vidi. Tako. Ha. To je aparat. Ha? Ovo je previše kao. Nije to ti za dvije šalice, ako za dvije šalice radiš. Pa za dvije, da. Čekaj, mi ćemo to ovako. Tako. Ovo bi... Čekaj, ne možeš odmah. Mislim da nije to ona obična mijesica, nego da je to baš ova specijalna kava za aparat. Pa imam ja obično
Mislim da će. Dobro, vode je vuku. Zira previše. Vodu miješa s kavom. Bože, što se... Ne mi prekinuti po paničenu. Tako. Ne znam, Gordana ne. Napravljeno. On ti najprije zagrijava šalice, onda u šalice stavi... Kako bi zagrijava šalice? Ne piš. Ima on nešto u sebi da zagrije šalice. Ne piše da šalica uvijek mora biti topla. Ovo misliš? Da. A da nisi, čekaj, ja ne vjerujem šta je s ovim ventilom. Slika 10. Okreni na hrvatski. Stavljeno ti je na hrvatski, obnježeno ti je. Isključivanje, dobro. Slika 10, gdje bi bila ona? Čekaj. 4, 6. Što ono, što ćemo mi vidjeti. Trebaš li po slojima snalaziti po brojima? Pa znam, sad tražim. Slika, uključivanje, isključivanje, slika 6, to smo riješili. A onda bi ovo slika, slika 4, umetanje, sito za slika 4, prije prvog puštenja u rad, prije prvog puštenja u rad potrebno je pustiti vodu bez espresso praha da teče kroz uređaj. Da, ti si krivo napravio. Kaj bi onda sad trebao čekati? Sad bi to trebao izbaciti. Čekaj, sad ću mi to riješiti. Ajde, onda ćemo mi to po njihovoj dramaturgiji. Onda ćemo to ovako. Idem, kako to mi piče. Ne, hoćeš ovdje početi. Dobro, ali znaš kaj to moraš, prvo dok se to sad sve izradimo, dok se mi naučimo. Ivane, prestani, nemoj me, daviš me, daj prestani. Da vidimo, umetanje postavi držati sitovce, umetanje sitovce.
i prvo korištenje pri prve uporabi nakon duljeg mirovanja potrebno je pustiti vodu da teče kroz uređaj. Tako će se čistiti sustav za prolazak vode. Svi su dijelovi zagrijani. Onda znači ja sad ovo bi trebalo. Čemu on da ovo jebalo, bro? Što sam kutio? Pa šta ono spada? Kužim sad šta. Ko da tu nešto ima. Ko da nešto... A to nije ništa. Ja sam mislila da je tu neki filter koji si treba okrenuti. A to je... Da ne budem prost. Dobro je, smiri se. Čekaj. Šta? Čekaj, samo malo. To je tu, sad je jedan naputak napravim. Čekaj. To valjda ovako onda ovo. Čekaj, sad ćemo mi tu. Sad preradi. Čekaj malo, pa ne može. Treba mu vremena. Da.
Gledam kaj je ovaj krug, to je... To je do dopuštenja mlađa, to je okej. Dobro, taj dio smo skužili. Nakon nekoliko... Sad mi nije jasno uopće. Mislim da ti je ovo tu. Ne, to je para, to ti je za ovo. To ti je ono kada hoćeš pjenu mlijeku sa pjenom. Kužiš. Dobro, napomenu, pri prvoj uporabi pumpa može proizvoditi glasne zvukove. To je normalno nakon 20 sekundi. Kada sustav za protok vode na puni, bit će zvuk stišan. Aha, to onda sad radi tako radi pumpa. Znači da se kreni. Ne, mislim da ti je ovaj... Koliko mi je činio pumpa ide ovaj kolut. Da ti onda rikta koliko pumpa je činio mi ide. Koliko mi je činio voda prolazi kroz... Ulijte svježu hladnu vodu u spremnu. To je u redu, to smo napravili. Punjenje spremnika za vodu. Umetnuti sito, udržati sita. Vidjeti odlomak umetanja sita. Vidjeti odlomak sita. Vidjeti za te sve slike majke. Čekaj, pronaći ćemo, ne vrlo. Nećeš pronaći jer ti na koricama su ti slike. Ovo ti je upute sa slikama. Evo, tu su ti. Da vidimo šta je sa ti. A pusti ga da se hladi. Peći ćeš se sad. Znam. Ali kava, čekaj, samo malo, ništa mi nije jasno. Pa kaj to sito nije okrenuto, nije mi sve to ništa jasno. Nije. Hi, dobro. Kad nije, onda ću ga ja krenuti. Onda ga ja budem okrenio. Da li... Ima ne dosta. Ne grebi me! Sriček, nemojte proizvoditi prdenje. Čekaj, aha. A kužim, samo sad kužim šta je tu. Zašto mi to nije išlo? Samo malo, čekaj. Sad kužim. Ivane, nemoj, pašeš.
Znači... Ili ne prestani, snima se. Dobro, plaće, baš me briga, nek te čuje. Koga? Molim te. Ivane, nemoj. Aha, čekaj samo, pa do... To je onda... Na kužim sad mi je... Nič nije jasno, to bi kao trebalo... Ja mislim čekaj, da kaj? Jedan dio za mlinac, a drugi put za ovaj. Ali mi... Aha. Kužim šta je sad tu. Ja mislim da bi to trebalo... Ne, dobro je napravljeno. Ovi šrafi su me zbunili. Znači, ja sam sad, koliko sam uspio skužit, okrenio, to je ta rupa. Nju smo okrenuli na desnu stranu. Okej. Okay. E, onda bi u ovom trebala valjda ići ta kava. Ali prvo stavi da ti kroz aparat prođe voda. Da je čista bez kave. Da trebaš aparat očistiti. Će ti valjda raditi kako treba. Ti mali, ne trpaj ruke u usta. Na podu klizati. Ovo je to, je. Kako u tri sata? Stavi li u šalicu ispod, da ne bi curla voda pa otišla gdje ne treba. Ne, otišla bi ti tu dole u plastiku. Kapljice prokazane nešto. To mislim da ovaj tu baš crtice treba na tome biti. I onda će biti dobro. Niti skroz. Pa je. Niti... No. A ne vidim ni ja, eto ti. Kako sitne... Da. Da. Možemo... Sad ga pravo točno na ovu sliču se podesila. Sad bi treba raditi kako treba. Aparat. Thank you.
Ako se ne pokrene, ne znam šta onda. Ne znam, nam bomo ga mi pokrenu, ajde. Ali gledaj, prije prve uporabe nakon duljeg mirovanja potrebno je pustiti vodu bez espresso praha. Pa to, da. To sad mi radimo. Pokrećemo ga i puštamo prvu vodu. A možda nekakav gumb negdje ima da se pritisne da se pusti voda. Jer ja drugo ne vidim. Pa ne vidim ni ja, da. Čekaj, ne vidim ni ja više. Da, priče mi o tome, molim te. Ali, aha, čekaj. Samo malo. Samo malo, čekaj. Sad ću neke drugo vidjeti, samo malo. Može i to biti. I tu je jedna caka. Znaš šta prvo ti trebaš? Ja mislim da prvo bez ovoga. Ovo ti je za kuhanje kave samo. Ovo izvadi skroz. Ovo izvadi skroz iz aparata. Mislim da su ti tu unutra kao slavine u kojima je voda. Izvadi skroz aparata i onda ga pusti da radi. Daj samo šalicu isto. Da ga ima ne smiri se. Možda ti sad to radi. Sad ćemo vidjeti. Dobro, sad pusti. Malo, sad ćemo vidjeti šta će biti. Ajde. Ne. Samo malo stani, čekaj. Sad sam makni ovo. Čekaj da vidim ovako. Tako. Da vidimo sad. Da. Vidim koliko litraža vode mora biti, možda i to. Čekaj da se malo. Čekaj da mi ja priješ. Malo vode pa ćemo vidjeti. Pa ćemo da vidimo. Samo metni do vrha da vidim. Ne znam. Onda ćemo...
sad si valjda u tom dijelu. Ali kužiš, ne piše ništa, uglavnom kože drže site u C unutarnjem situ. C. C, di je ta C? Ivane, nemoj mi, pa gutiš me. Daj malo. Smiri, pomole. Ivane, gutiš me. Kaj je bilo? Daj, gledaj. Izgasi. Makni spremnik. Kako spremnik? Makni spremnik ovaj. Zašto? Zato, makni spremnik, tu nešto viri ispod njega. Nekakva oznaka, nešto viri. To moraš maknuti da bi se oslobodio. Ja mislim da je nešto, da je to nekakav čep ili nešto. A mi ne bi... Gdje, kakav čep? Evo, ovo tu, samo makni spremnik. E sad ne znam je li spremnik u jednom... Ne, možeš ga maknuti. Izvadit. Evo, ispod njega ti je čep. Koji moraš maknuti. Da bi radio. Ajde sad, Ivane, smiri se. Te onda nisi jadna rekla. Nisam ga primijetila do sad. Ha, majke ti. Sad ću se pokrijeti. A i oni su ga napravili ko da ide u Tanzaniju. Da, je bilo. Ovo bi trebalo biti ono. E sad stavio, a nisi stavio sve. Nisam kao umetnio. Ne, nisi samo pusti da bi sad prvo radi. Stavio bi šalice da ti ne bi iscurila, jer ako ima za dva
Nema, nema kave, čisto je. Voda, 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 pa ti ne bi stavio odmišalice. Ne kužim od njih ništa. To je ono. Ne kužim od njih. K. Čekaj, kaj bi bilo K? I probla ovo tu ispustiti iz ovog, što inače za mlijeko, miješanje mlijeka probla... Čekaj da ja nekaj drugo vidim. Trebam... Tu nemamo ništa. Nemamo ništa, da. Čekaj, idem pomno naši šalic. Čekaj. Ali, čekaj da vidim nešto. Jesi kaj? Kaj? Daj mi dođi malo pomoć, molim te. A kako? Mogu ti pomoć, ali... Ne znam kako kod malog držim. Mislim to... Baterija, dobro. Dobro, baterija. Dobro. Ne vidim sad ništa. Aha, to on izbacuje tako. Znači jedno kad se koristi... Pa ne kužim, neki ne. Kao u ovoj kutiji bi trebao biti nekakav nešto. Ne kužim. Ma boli me briga, ništa malo košta pa ga mogu hitit.
to ne, ja te više ne mogu držati. Kad tako nepravilno, ne mogu, ruke me bole. A u kolica nećeš ići. Odmah. Budem ja nešto. Odmah urlaš. To je iz njega. Jepom ti djete i sve. Pa nijemo ne prestani više. Nemojte da stalo mi držati u rukama. Daj mi smiri malo. To vam na kad se isipava, ali mi nikako nije jasno taj dio, ovaj dio. A voda je izašla. Nije, to sam ja iz pipe donesao, ako ovo počne pljuška da se znamo obraniti. U toj komori. Ja mislim da i ovaj tu kum nešto znači. To ti je goga za ovo, gle. Onda probaj pomoću tog ispustiti. Ali kužiš što, ne znam ili ima u plastici. Nema ništa. Ili ima što unutra još, što nismo skinuli. Ali unutra, valjda i unutra ima neki. Ne, taj čep je sve, ne, nema ništa. A unutra? Ne, to je to što je samo čepilo. Nema ništa. Ivane, daj se smiri, za Boga miloga, pa ne mogu s tobom na kraj. Kaj je to? Ivane. Jer on uopće. A plaće da se kuća onda. Ne znam kako deviš te. Koga snima se, jebemo mate. Da. Ništa.
Ne znam li ima taj aparat na YouTube-u. Sad ću ga naći. Gdje je YouTube? Tu je. Kako se ti zoveš? Hvala Ljube, a video se snima. Video se snima i cijelo vrijeme je kadar udignut. Pa koja si ti? Aha, espresso marker. Krivo sam. Da, eto, dragi naši ljudiki. Da. Dobro, pa nek ljudi vide kako proučavamo. Moraš biti malo drugačiji od svih ostalih. Pa je li to moguće? Aha. Je li to moguće da je
šef popravio... Alta je ovo procurilo je. Da, zato što nismo odmah od početka ispravno radili. Da smo ispravno radili, ne bi se to desilo. A dobro, ne. A do čega je zapravo bila kvaka? Dole je neki filtr bilo da što tu. Aha, ovo ide voda već. A vidiš šta ti je ovdje. To se ti podešavalo ovdje. Upališ ovo. Da, sad voda ispire, može se i žuča voda, odnosno para. I, aha, to je znači za tu ručicu podešavanje. Da. Da, i onda je napravila poplavu. Ja skoro pojurila na ovaj. Dobro, sad znamo šta je ovo. Nećemo više dirati. Eto, dragi naši, zahvaljujemo se na gledanju. I otkrili smo kako se radi kava. Tako je. Ja sam se malo s malim zezala. Ali da smo roknuli 32 minute. Eto. Malo sam se s malim zezala, među tem da je obavio nuždu u pelenu i bio nemiran. Vidjet ćete aparat izbliza, ja ću ovo očistiti. Dobit ćete mali sažetak prije ovog glavnog videa od 51 sekundu. I mi se vidimo u idućem videu, a idući video će biti možda predstavljanje malog printera ukoliko nam naš glavni šef da, jer ako ovako nastavi kao danas, ne znam. Ali sve u svemu, bilo je dobro, da vidim da tvoj mobitel nije stradao, nije, jer je skoro dobio iz malog pimpaka vodice i tako. Eto, sad ćemo moći si degustirati kavu, da ide baš i probam tu kavu. Kovic kafića. Jeste. Ne treba mlijeka. Da. Evo, živjeli. Mala kasnica kao, pola sedam. Je, bez mlijeka i šećera. Dobro, nema za nje sad. Strašno bi nemoj stavili šećera. Pa znaš da ni oni ne stavljaju u kavu. Ovaj, šećer. Nek nam donesu da se sami stavimo. Jel imaš ti možda mlinac? Znači mi to morat kupiti. Nemam, ne znam, ja mislim da bi trebao on imat. Pa ne znam. Kaj ne piše da ima mlinac? Ne znam, sad ćemo mi je šta ima, šta nema. Slika 7. Mislim da nema. Neću to s njim tako nazvati. Ali ne ide nije kao nego ide tu, kužiš. 10, 9. Ja mislim da čakao na mi, da na u. Eto, ljudeki, mi smo prezentirali aparat. Da, evo, to bi bilo to, a za idućeg puta vidimo se. Vidimo se. Eto, dragi naši, da bi došli u Eko obitelj. Evo našeg Svjetića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, mali mi je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa... Ovim tu predivnim. Danas je 9, koji je 9? 9 i 6?
da, sam govorim da se znaš kad je manji. Mislim da znam. Da, čekaj, 8.7. je bio. Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas, nadam s nama je. Pozdrav.